Ljubav se vratila u grad. Pogled, reč, osmeh. Dobro društvo i amante. Bogatstvo harmoničnog i tradicionalnog ukusa. Amante. Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Pitanje i odgovori i mislim da ćete biti vama zadovoljni mojim večerašnjim izborom. Dakle, u narednih 90 minuta očekuju nas zanimljivi razgovori. A šta je tema? Pa, bit će nekoliko tema, zato što u ovom svetu mass medija najteže je se izboriti za jedan stav da razlučimo šta je važno, a šta nije važno i teme kojima se bavimo. Večerašnji gost je završio Vazduhoplovnu akademiju u Zadru, završio je Filozofski fakultet u Beogradu na odeljenju za istoriju. Od 2004. do 2009. bio je direktor sektora za sigurnost i nadzor vazdušnog saobraćaja u Direktoratu civilnog vazduhoplovstva Srbije, odnosno Savezne Republike Jugoslavije, bio je i v.d. direktor JAT Airwaysa i ima još mnogo funkcija, ali da ne gubimo vreme. Velibor Vukašinović, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našao. Hvala što ste prihvatili poziv i evo, prosto ne znam odakle da krenem, zato što ste izazvali jednu pravu pometnju među građanima pre otprilike 2 godine u vreme korone, kada ste rekli ono što svi mi mislimo i čega se plašimo, a to su zagađenja koja nam dolaze iz vazduha. I nakon rata u Ukrajini i svih onih laboratorija koje su tamo pronađene, nekako svi mislimo da mi zapravo prisustvujemo nekom biohemijskom ratu koji nije još ozvaničen i šta nam kažete? Ja vam kažem da je to, pazite, to nije novijeg datuma. Ja sam još 2006. godine imao jednu intervenciju kada sam spustio jedan nemački avion, German Air Force, u stvari koji je leteo jednu veoma neobičnu putanju. Izlazio sa Kosova, išao preko Makedonije, tromeđa Makedonija, Bugarska, Srbija, išao ka toj nekoj, to se tačke se tako, to tačka Raksa, tačka Somun je negde kod Loznice, izlazio iz naše zemlje, ali je 20 milja južno od Maljena ustanovljeno. To je bio avion Transal German Air Force-a 363. Sećam se i da je ime bilo pilota potpukovnik Šref, jel tako, koji je pilotirao tim avionom, je izbacio dampovo, kako bismo to rekli, pretpostavljamo 8 tona tečnosti koliko taj Transal može da nosi na teritoriju Srbije. Tu je pokrenuta istraga, da vas sada ne gnjavim, to je izazvalo veliku pometnju u javnosti, znači to je 2006. godine bilo. Da bismo došli, na kraju je zabranjeno to, ali nažalost nakon 714 letova. 714 ili 20, ne mogu tačno se setim sada, nesmetanog preletanja naše teritorije i zasipanja nečim. Ja sam napravljen jedan članak u intervju jedan u Ninu, ja sam rekao, ne verujem da su zalivali karanfila nad Srbijom i taj članak se zove Zalivanje Srbije. Dakle, nije to novijeg, je tako, datuma. Ova metodologija u stvari zasipanja aerosolima, čiji sastav je sasvim poznat. Znači, imate knjigu Elene Freeland koju možete na skriptarnici Mašinskog fakulteta kupite, koja se zove HARP, hemijski tragovi i totalna dominacija na planeti Zemlji. Znači, izdao je Mašinski fakultet zajedno sa Ministarstvom prosvete i tako dalje. Nije to nešto o čemu se ne priča u naučnim, stručnim krugovima i tako dalje, gde je tečno napisano kakav je sastav tih hemijskih tragova. Evo, recimo, juče smo imali zasipanje tim aerosolima, kako ćemo ih zvati, jer tako u nastavku nepodnošljivo. Nepodnošljivo, ja sam vam pokazao fotografije sa svog telefona, tako, gde ste mogli da vidite da je od jednog vedrog jutarnjeg neba, tako, divne tirkizne boje, smo došli do toga da je potpuno bilo premrženo nebo, da smo imali jedno
zasenčenje sunca i gde smo imali vrlo jasne tragove koji su ostajali i razlivali se. I videli ste kako se razlivaju. Je tako? Sastav je više nego problematičan. Tu ima aluminijuma, barijuma, nikla, gvožđa, ima bakterija, pseudomonas, aerugenoza i fluorescensis, ima svega i svačega. Jednostavno... Šta je smisao toga? Smisao toga je, pa u prvi mah se o tome pričalo kao o zaštiti od globalnog zagrevanja. Međutim, ne znam šta će bakterije u zaštiti od globalnog zagrevanja, tako? To je pokrivanje sunca, zasenčenje sunca. To je potpuno jedna teorija koja nije na nauci zasnovana i predstavlja jednu veliku opasnost. Moje lično mišljenje je da je ono što je negde zacrtano davno svrha depopulacija. Znači, negde između eugenike, smanjenje svetske populacije, to vam je onaj Đorđe Gaj, onaj spomenik koji je srušen, gde je pisalo veliki megalit, koji je pre 40 i nešto godina postavljen u Đorđiji, gde je pisalo da stanovništvo planete treba da bude svedeno na 500 miliona ljudi. Ako nas ima 8 milijardi, izračunajte koliko je to ljudi manje. Korona je bila okidač kod ljudi koji, da kažem, nisu u toj materiji, koji su sve te priče nekako svrstavali pod ono teorije zavare, ali to što se desilo sad, mislim, veliki broj ljudi koji umro, penzionera, dakle, države mogu biti zadovoljne, penzioni fond, sačuvani su novci koji bi davali, i sve ono što je pratilo tu čitao, da kažem, jedan teror nad planetom, je nekako probudio svest kod svih ljudi i određen strah da smo mi ti koji moramo da se izborimo ne samo za istinu, nego i za sve ono što oni zovu zdravu planetu u kojoj će rasti buduće generacije. Međutim, stepen odgovornosti, kome da se, mislim, kako običan čovek u svemu tome se snađe? Ko je odgovoran za to? Ko kontroliše naše nebo? Ajmo odatle da krenemo. Nebo, ja sam u krugu prijatelja nekih zaista pravih vazduhoplovaca sklon da pokrenemo krivičnu prijavu jednu protiv direktora Direktorata civilnog vazduhoplovstva i direktora kontrole letenja, Savezne uprave za kontrolu, odnosno Uprave za kontrolu letenja, ne smatrajući da su to najznačajniji igrači u svemu tome, ali su odgovorni, najodgovorniji su. Osoba koja vodi direktorat, znači za bezbednost, dužna je da reaguje na svaku nepravilnost. Radio sam taj posao, pa znam svaku nepravilnost koja se dešava u vazdušnom prostoru, a direktor Uprave za kontrolu letenja je dužan da to vidi. Kako se to vidi? Izađete na balkon. Oni se nalaze na trgu Nikole Pašića, tako izađete na terasu i pogledate. A ne možete na putu od kuće do mesta na kom radite da ne vidite šta se dešava na nebu. I da li čovek koji to radi smatra da na bilo koji način ima odgovornost ili misli da je to zadatak ratnog vazduhoplovstva ili ne znam koga, pa ratno vazduhoplovstvo reaguje na komandu, tako? A komanda ide, znate kakav je lanac komandovanja. Severna Koreja, oni nisu imali koronu. Da, i onda kažu pa zato što u njihov vazdušni prostor ne može da uđe niko jer bi bio skinut. Dakle, vraćam se, ko kontroliše nebo? Ne samo naše, nego čitave Evrope. Je li to tu aktivnost je recimo i Nigerija jedno zabranila. Pazite, Nigerija. Tu aktivnost zabranjuje Narodna republika Kina. Je li tako? To je krajnje, znači ne možeš da mi radiš nad teritorijom šta hoćeš, ili tako. To neke savezne države, indijske, zabranjuju. Znači, to je odluka. Jednostavno, ukoliko primetimo, možemo pošaljemo lovce koji ćete spustiti da vidimo odakle šta hemijski sastav se može utvrditi, jer to sve na kraju krajeva padne na ovoj zemlju, taj hemijski sastav aerosola, ali se to jednom odlučnom akcijom ili priznaješ da si kolonija ili da neko drugi odlučuje o tome šta bi ovde moralo se dešava. Zna se ko je dužan da vodi računa o zdravlju ovog naroda, ili tako, pre svega Vlade Republike Srbije, preko svojih institucija, Instituta za javno zdravlje, Batut, preko kliničkih centara i tako dalje. Gde je akcija? Ja je ne vidim i mislim da je neophodna. Da.
Doći ćemo do Klausa Schwaba i njegove agende o kome sad se uveliko priča, ali pre toga, dakle, pored korone, ono što običan čovek primećuje je da nema više ptica. Ono što primećuje običan čovek su invazije nekih smrdi buba za koje nismo znali do pre par godina da postoje. Neke drugačije bubamare koje se pojavljuju, gusenice. Šta je to? Mislim, otkud su se pojavile? Ljudi su skloni da kažu isto da ih bacaju iz neba, a nekako ozbiljan novinar Nikola Vrzić je detaljno objasnio sve ono vezano za laboratoriju u Ukrajini, da se upravo putem insekata, mislim da je bio plan da se prenose bolesti i tako dalje. E sad, ima li istine u ovim nagađanjima koje sam ja pomenula? To nisu nagađanje uopšte, to je definitivno istina. Razumete da je, kad ste pomenuli bubamare, mi smo ranije znali samo za crvenu bubamaru sa crnim pegama, sad su se pojavile žute bubamare sa crnim pegama koje jedu te crvene bubamare. Pojavljuju se razne vrste gusenica. Pojavila se jedna gusenica koja je opasla čitav Bršćan u Srbiji. Znači, specifično to. To je onako mala proba u predvorju, je li tako? Ali imate s jedne strane. S druge strane, primećujem, recimo, kad nešto većom brzinom vozim prema jugu ili prema severu, uopšte nije bitno, uopšte nemam taj problem sa vetrobranskim staklima više kog sam imao ranije. Znate, naročito u određenim periodima dana vi morate da stanete, brate, da operete sve manje insekata, sve manje komaraca na kraju krajeva. Znate, vi na taj način uništavate, a pojavljuju se neke nove. Neke nove vrste, neki sasvim neidentifikovani oblici. Ptica nema, ja ne znam ko je posljednji put video vrabca ili bilo ko. Sve manje, da, sve manje ptica, sve manje vrabaca, sve manje zimzelenih šuma. Ja sam tu negde na periferiji Beograda, momentalno živim i gledam da se posušilo sve što je zimzeleno, uglavnom. Po selima u okolini Beograda, koje su teritorija grada Beograda. To je jako teško uspeo, to će vam mnogi reći. Postoji razlog, je li tako? Ovo o čemu pričamo, dakle, nije problem Srbije, problem je i Hrvatske i svih država u okruženju i, da kažem, čitavog slobodarskog sveta. Da, i vi imate kontakte, da kažem, i umreženi ste i rekli ste mi za Kvarner, jesam dobro rekla? Da, ali nekoliko, ima više udruga. Recimo, bio sam u kontaktu sa ljudima iz Varaždina, sa ljudima iz Rijeke i tako dalje, koji prave udruge. Oni su podneli, Splićani su recimo podneli krivičnu prijavu još protiv Kolinde Grabar-Kitarović i protiv Plenkovića zbog aerosola, razumete? Da, mi moramo koristimo neke termine zbog YouTube-a jer nas skidaju. Naravno, ali ovo je definitivno, ovo se može pročitati u knjigama, ovo se može videti na američkim sajtovima, samo treba otvoriti um. Prema tome, da bismo shvatili o čemu se radi. Kada je u pitanju, pomenuli ste Kvarner, 2008. godine Hrvatska ušla u partnerstvo za mir i onda su krenuli sa tim aerosolima. I onda je primećen ogroman porast obolelih od malignih bolesti i tako dalje. Mislim, prosto je paniku to izazvalo i mislim da je njihova svest na višem nivou od naše u tom smislu, razumete? Oni to doživljavaju kao opasnost, pa imate udruge u Zagrebu, u Varaždinu. U Savetu Evrope imate čoveka koji non stop izlazi, njihov veleposlanik, je li tako, koji govori o tome šta se dešava i šta oni rade i veoma ozbiljnu radnu akciju, što ne znači da to ne rade i dalje. Razumete? Mislim da ovde u jednom momentu kada je to došlo do nekog velikog usijanja, oni prestanu, pa naprave pauzu. Kada je krenuo rat, specijalna operacija, kako ćemo je nazvati, je tako, specijalna operacija, 20 dana nije bilo ničega. Onda su opet nastavili intenzivno. Evo, recimo da bi u prethodna 2 dana jedna fotografija koja je izazvana upravo tim aerosolima koji su pali ka zemlji, imaju izvanredno presijavanje, to je jedna crveno-naranđasta boja, to je proglašeno slikom dana. Razumete? Taj otrov je proglašen slikom dana. Ko je imenovo ili pojma nema, ili nam se smeje ulice, ili, razumete? Da. Veoma tragično. Da, to je kao ona crvena jabuka, jel? Jeste. Koja je otrovna.
Moram reći da je teško sad i u medijima govoriti o tome, zato što imamo problem sa skidanjem ovih emisija sa YouTube-a i onda se nekako dovijamo i nadamo se da neće baš pokazati svoju nemoć i da će i ovu emisiju skinuti, onda nam blokiraju televiziju 2 nedelje i tako. Znači, neviđen totalitarizam u vremenu kada se najviše priča o demokratiji. Malo pre nego što smo ušli u studio, pomenuli smo kancelara Nemačke koji nije čak prvi ni u svojoj partiji, nego je drugi, zelene koji vladaju, koji su 11% osvojili i uopšte neke ljude koji dolaze, ne znam odakle, i postaju premijeri, predsjednici, ministri, vojni i ovi, mislim, najmoćnijih zemalja. Kako vi objašnjavate to? Mislim, odakle su oni regrutovani, s kojim ciljem? To je ta selekcija, nedostatak selekcije, a postoji klasifikacija, razumete? I selekcija čak postoji, ali u određenim krugovima. Nisu oni slučajno uopšte izabrani. Oni su izabrani na osnovu svih onih podataka koje su dali o sebi na popisima, gde su skenirani, gde se zna tačno broj njihovih krvnih zrnaca i tako dalje. I to je jedan prosek, onako jedna tanka crvena linija koja povezuje te ispod prosečne ljude. Ali lično mislim da je ta radna akcija pokrenuta od 2008. godine i velike ekonomske krize, kada je, obzirom da je kapital bio javna stvar, pa su imenovane banke, neke banke koje su propale, neke banke koje su opstale uz pomoć države i tako dalje, ovde je sve sada svedeno na 3 investiciona fonda, je li tako? BlackRock, Vanguard i State Street. 90% svetskog kapitala. Vi ne znate ko su ti ljudi, ali ti ljudi imaju instrument da biraju te polovično sposobne ljude, razumete, ili nesposobne ljude, ili ucenjene ljude, ili ljude koji će pričati onu priču koju oni žele da mi čujemo. A mi ne znamo ko su ti ljudi, mi ne vidimo njihova lica, mi ne znamo sada po imence. Kažemo da to je Rothschild neki koji je dao milijardu zlatnih maraka Nemačkoj da naoruža Treći rajh i tako da, što je istina, tako, ali sad nemamo tu ličnost za koju bi se uhvatili, nego je to veoma različeno. Protiv koga smo mi? Mi smo protiv nekih ljudi koji bi da svedu sada planetu na 500 miliona ljudi, a ne znamo ko su ljudi, ne znamo njihove likove. I mislim da se ta promjena desila 2008. godine, da je jako mi je žao. Ja sam u jednoj emisiji pokušao da objasnim, ne bih se sada vraćao na to šta je 4. industrijska revolucija i šta je veštačka inteligencija. I otkud mi među prvima. Otkud mi među prvima, bez nekog javnog izjašnjavanja. Imamo dosta jednu spornu situaciju. Jednu spornu situaciju, imamo tehničku vladu koja se tačno zna šta bi mogla i smela da radi, a negde funkcionišemo i donosimo vrlo važne odluke kao država, što je jako sporno. Mi govorimo o Klausu Schwabu, Svetskom ekonomskom forumu, ta čuvana 4. industrijska revolucija. Da, moji gledalci su involvirani u tu priču, ali najveći broj ljudi ne znam. Mislim, sad pokušavaju da razumeju tu čitavu priču Klausa Schwaba. Kako biste im objasnili najjednostavnije zapravo ko je Klaus Schwab, šta je Svetski ekonomski forum? Mislim, on se sam hvali da gotovo ne postoji država gde lideri nisu njegovi mladi lideri, izašli iz njegove radionice, da u svim državama ima svoje ministre i tako dalje. On isprode njegovu agendu. Ali kako biste onako najjednostavnije objasnili? Ja bih opisao Klausa Schwaba kao sina nacističkog hemičara koji je radio u Bayeru, koji je radio u AG Farbenu i tako dalje, čijim su proizvodima ubijani ljudi u Auschwitzu, Buchenwaldu, logorima širom Evrope i tako dalje. Njegovo obrazovanje je, odnosno njegovo neodustajanje, obzirom da je to porodični manir, tradicija i tako dalje, od primjene tih nacističkih mera protiv čovečanstva, depopulacije i tako dalje, je sasvim očekivana stvar. Znači, uopšte nije ličnost koja me fascinira ni izgledom, ni ponašanjem, niti selekcijom onih koje je doveo u poziciju da vode vrlo ozbiljne nacije, tako, sa tradicijom.
To su praktično čitava, mislim, ja ne znam ko nije njegov đak, da ne kažem faustovski đak, ali on je prvi pomenuo i koronu, upravo Svetski ekonomski forum, pre Svetske zdravstvene organizacije, i onda se naivno pitate kakve veze imaju oni sa koronom, a onda vrlo brzo shvatite da imaju. Sad, iz svega toga svetom upravljaju neki, rekla bih, vrlo moćni i opasni ljudi, i da bi ta agenda bila sprovedena, oni moraju imati svoje marionete, svoje političare, premijere, te fićfiriće, mislim, činovnike koji određuju našu sudbinu. I to ne zvuči kod zombiranog stanovništva koji sedi, gleda televiziju i veruje. Mislim, to ne uliva neko poverenje, moram priznati, ni neki optimizam. Da, definitivno ne uliva poverenje, definitivno ne uliva optimizam i tako dalje. Mislim da ljudi treba se okrenu kod sebe. Sad, recimo, u jednom periodu, u 8 dana, imao 6 sahrana dragih ljudi. Ljudi ne shvataju koje su razmere svega toga, i to sad možemo reći, ajde, slučajno se desilo, pa ljudi imaju te i te godine i tako dalje. Kod leukemije, kod kancera, kod ovoga, kod onoga. Prevelika koncentracija odlaska dragih ljudi. Razumete, ja to doživljavam lično. I sećam se onoga što su i govorili da kao previše beskorisnih izradica na ovoj planeti i tako dalje. To je na neki način i stav Svetskog ekonomskog foruma. Da, oni to javno kažu, da. Christine Lagarde je rekla da je predugo da se živi do 100 godina, da se prima penzija, a ne privređuje se. Oni to i ne kriju, da. Da, sa beneficiranim stažom ne zna se koliko učestvuje u svemu tome, što ljudima zatreba jednom u životu, u stvari, zdravstvena zaštita, a 40 godina do penzije ulažu i još koliko godina iza penzije nemaju adekvatan tretman. Zaista nemaju adekvatan tretman vis-a-vis toga koliko su lekara odškolovali, medicinskog osoblja i tako dalje. Oni lično. To medicinsko osoblje vrlo teško dovodi u vezu. Recimo sa mnom, sam ja odškolovao 5-6 lekara, sigurno, svojim doprinosima za socijalno osiguranje i tako dalje. Ne mogu oni da funkcionišu nezavisno od nas. Ne samo da ne mogu, nego ne mogu da rade i u privatnim klinikama i u bolnicama državnim. Zato što se zna šta se dešava, kakva se korupcija dešava. Mislim, žao mi što njih pominjem, ali imao sam situaciju nedavno u kojoj sam to zaista sagledao. Ne možeš ih naći, zato što su tokom radnog vremena i na intervenciji u klinici s pretpostavkom da li si ti poslao tog bolesnika u privatnu kliniku da bi mu se posvetio ili nisi i tako dalje. Mogli bi da se nađu u svemu tom. Mnogi. Ne kažem za sve. Beli mantili, da, ne kažemo za sve, ali u svemu postoji zloupotreba, pa i u medicini imamo lekare koji od svoje plate mogu i klinike da naprave. Slučajno imam lekare u kući, imamo i 140 umrlih u koroni. Dakle, mi smo prva zemlja po broju, nažalost, umrlih lekara, jer su naše bolnice prebukirane, kao što imamo i lekare koji nisu nijedan dan proveli u COVID-u, a dovoljno su bogati da mogu i kliniku da otvore. Šta hoću da kažem? Da mi živimo u jednom užasno nepravednom vremenu u kome bogati mogu da se leče, siromašni, to je 90%, mislim, milion ljudi prima penziju, 30.000 milion ljudi. Dakle, živimo u jednom užasno nepravednom vremenu sa ogromnim socijalnim razlikama gde mali broj ljudi drži ogroman kapital. Sad, u sklopu svega toga, šta jedan rat može da donese ili da odnese? I evo, pre nego što otvorim tu temu biolaboratorije u Ukrajini, rata između Zapada i Rusije, i sad možemo u ravni vojnoj, ali i u moralnoj i duhovnoj, kako god hoćemo. Pustit ću jedan prilog. Dakle, ovo što ćemo videti se dešava 2017. godine. Dakle, 8 punih godina taj narod, ti Rusi su bili predmet ubijanja i življavanja i tako dalje i niko o tome ništa nije govorio.
Sada čitav svet je vrlo zabrinut za sudbinu onog što se dešava. Gledamo, vraćamo se ponovo u studiju i nastavljamo priču o biohemijskom ratu i moralnoj krizi u kojoj živi čitava planeta. Хотели воевать, мы никого не трогали, мы не бегали ни по каким Майданам. И что получили? За что? Мы террористы? Террористы! Да пусть мне про какой город говорят, но про Горловку. Здесь все ребята поднялись. Песен еще не написаны. Сколько? Скажи, кукушка. Пробой. В городе мне жить или на выселках? Или гореть звездой, звездой. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Я уверена, что у меня теперь внук 16 лет. Он пойдет снится отца. Вот так. За то, что все так случилось. Мальчик учиться хотел, а теперь вчера звонит и говорит: бабушка, я пойду возьму автомат, буду защищать. Посмотрите на эти разрухи. За что убили моего ребенка? За что? Он никому слова плохого не сказал. Он никогда никого не обидел. За что? Где же ты теперь, воля вольная? С кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь? Da, bilo je ovo kratko podsjećanje kako je bilo Rusima u Donjecku, u Novorusiji. Sad, mi znamo kakav je stav, da kažem, zapadne javnosti prema svemu tome. Kako vi razumete, mislim, naravno, mnogi su zamerili Putinu što nije intervenisao mnogo ranije, što je čekao punih 8 godina
da toliki narod strada. Ali kako vi sad razumete ovaj rat? Da li je ovo, a vraćam se na onu priču biohemijsku, laboratorije, kolere i sve ono što smo čuli? Pa gledajte, Putinu je veoma zamereno, smatralo se da je ovo zakasnela intervencija. On je imao situaciju da je Leonid Ivašov, koji nam je svima poznat, ja sam imao priliku da ga upoznam, 99. general Leonid Ivašov je na čelu jednog tela, znači penzionisanih ruskih maršala, generala, admirala i tako dalje. I oni su 50 dana pre ove akcije, je li tako, demilitarizacije i denacifikacije, tražili smenu Putina. 70% njih. To je bio kao posljednji moment, je li tako? Jer ovo što se dešavalo u Donjecku i Lugansku je bilo zastrašujuće. Ja sam pričao sa ljudima koji su iz tog kraja, sa našim ljudima koji su bili u zaštiti, kada je to negde kod nas smatrano krivičnim delom, da se ti boriš na nečijoj strani i tako dalje, ali njih je, činjenica je 14.000, poginulo žena, dece, nevinih ljudi i tako dalje, u neprekidnim artiljerijskim kanonadama. Na kraju kraja, kada se to sve dešavalo, minski sporazumi su potpisani, koje Ukrajinci apsolutno nisu poštovali. Ni jednog trenutka. Sam toga reći jednu vrlo važnu stvar koju javnost verovatno i ne zna. Ukrajina ne postoji kao država. Ukrajina nije priznata u Ujedinjenim nacijama. Ukrajina nije zadovoljila uslove koji su potrebni da bude priznata kao međunarodni pravni entitet. Jednostavno je morala da dobije saglasnost od svih graničnih država za to. Ona to nikada nije dobila. Vrlo aktivan bio Ban Ki-moon kao generalni sekretar u tom momentu. Prema tome, Ukrajina ne postoji kao država. Razumete? I vi sad imate jedno fluidno stanje. Ona de facto postoji, de jure ne postoji. Je li tako? Ali to koristi ta zloupotreba jednog stanja i ta nacifikacija koja se zaista desila i te brojne biohemijske laboratorije koje su u svetu napokon otvorile oči. Kinezi su se pojavili sa informacijom, njihova obaveštajna služba da ima 336 američkih biohemijskih laboratorija širom sveta koje rade po vrlo sličnoj metodologiji i tako dalje. Ovde je bilo prvo reči o 11, pa 13, sad ima 46 laboratorija u Ukrajini. Znači, to je, da ne govorimo ni o čemu drugom. To je takva opasnost za stanovništvo Rusije da je apsolutno zbog toga moralo da se reaguje. Naravno i da se zaštiti stanovništvo, ali i da se neke nove demarkacione linije povuku i da Poljaci kažu Ukrajincima šta imaju, Rumuni kažu šta imaju, Mađari kažu, Slovaci kažu šta imaju i tako dalje, jer ta Ukrajina je zaista jedna veštačka tvorevina. Na kraju krajeva, onako lepa uspomena na to su general Jovan Horvat, Srbin koji je Novu Srbiju napravio, i pukovnik Šević. To su sve naši krajišnici koji su otišli tamo, dobili zemlju od ruske carice i napravili dve države koje su 10 godina potrajale. Kasnije bili zajedno sa kozacima zaštita od hordi, divljih hordi koji su iz Azije napadali i tako dalje. Ukrajina je bila gola zemlja pre našeg dolaska, pre dolaska naših predaka. E sad, kada se neko pita, imaju Rusi tu priču da kao mrtvi ne ćute, odnosno da svi mrtvi naši preci žive u nama kroz sećanja. I onda je njima teško objasniti da Srbi ne može baš biti bez empatije i potpuno, i da kad kažu mi gledamo naša posla, da nas se to ne tiče. A upravo ste rekli da je dobar deo naših predaka naselio tu zemlju. S druge strane, mi smo ono narod koji se moli Bogu pravde, čak jedini smo, ja mislim, na svetu, i kažemo čak ako nismo na strani pravde, da nas Bog kazni. E sad, kako mi takvi u ovom nepravednom svetu, šta je naša, da kažem, obaveza i dužnost? Opet ću ja se vratim na jedan satanistički model, ja nemam drugi termin. Kad govorimo o biolaboratorijama, kad govorimo o zaprašivanju, bolestima, koroni, mislim, koleri, šta sve već nisu planirali. Mislim, može li tu dobrota i plemenitost i želje za pravdu zaista da pobedi? Vi tu imate ne teoriju zavere, rekli smo malo, ovo je zavera protiv čovečanstva. Ovo je zavera protiv čovečanstva i sve što se dešava ukazuje na to da se upravo radi o tome. Jednostavno,
treba stati na put tome, treba se odlučno suprotstaviti i tako dalje. Mislim, mi možemo gledamo na rat na ovaj ili na onaj način, na ovaj rat na ovaj ili na onaj način, ali ja reagujemo na to da si ti uzimanjem DNK specifično od ruskog stanovništva hteo da nađeš antidot, odnosno da uništiš to rusko stanovništvo koje se nalazi sa istim DNK, ili tako, mislim. To je stvar hemijsko-bioloških laboratorija. Ja sam na početku utvrdio da će ta prva laboratorija u Azovstalju, ili tako, biti ključ rata. Da će se videti zašto je on vođen, da će se na osnovu onoga što je pronađeno u Azovstalju, sećate se Viktorije Nuland koja je skočila, da se slučajno ne sazna, da se dokumentacija raščisti i tako dalje, sve je to već snimljeno, sve se to zna i doći će moment kada će to biti saopšteno javnosti. Iza svega toga, recimo iza Azovstalja i drugih hemijskih laboratorija, na kraju krajeva jedan od vodećih ljudi svega toga je Hunter Biden, je li tako? Sin, Zelenski, aktivni učesnik u tome. On je u ovom ratu postao milijarder, samo da znate, i Ahmatov, koji je bio vlasnik Azovstalja, gde se u podzemnim laboratorijama i dešavalo sve to. Tu su mnogi naučnici izgubili živote, daj Bože da nema i naših naučnika, smatra se da ih je 400 nestalo koji su radili na tim programima. Vreme će pokazati, je li tako, ali je zaplonjena gomila uzoraka, materijala, dokumentacije i tako dalje, ne samo tu, nego i u drugim biohemijskim laboratorijama. Dakle, kroz to će čovjek videti da je ovo treći svetski hemijsko-biološki rat i da se tu moralo intervenisati, jednostavno, protiv bilo koga. Ajde da se sporazumemo, ajde da se dogovorimo, ajde da naginemo. Ajmo napravimo sporazume, pa krenemo u sporazume. Da, oni nisu hteli. Pa onda odustanemo od tih istih sporazuma, ne možemo da isfingiramo još jedan Kijev. Ne Kijev, nego Minsk, u kom su ti minski sporazumi napravljeni, kojih se oni apsolutno nisu pridržavali. Po tim minskim sporazumima jednu granatu nisu uspeli prema Lugansku i Donjecku da ispale, a oni su ubili 14.000 ljudi. Znači, tome se moralo stati na put. Sad, logično, Ukrajina je očigledno, da kažem, bila ta neka zemlja koja nije država, koja nema svoj suverenitet. Bila je i jeste. Da, i danas je. Međutim, nije ona jedina, da kažem, država koja liči na protektorat ili već ne znam, to ospitan zbog laboratorija. Postoji li podatak koje još države u Evropi imaju slične laboratorije da su Amerikanci otvorili u svetu? Pa imamo mi. Kako mi? Pa imamo mi biohemijske laboratorije u koje su uključeni Amerikanci također. To vam tvrdim. Znači, ne bih pominjao tačno gde se nalaze, ljudi koji treba da znaju, to znaju. Tako i ovde se radi na DNK naših stanovništva i tako dalje i čemu to treba posluži. Vidjet ćemo uzimanje brisova i tako dalje. Vrlo jednostavna procedura dolaska do tog materijala koji bi trebao da isprovocira nešto što se u nastavku dešava. Tako dalje. Znači, ovde ne govorimo o suverenim državama, tako? Govorimo o tome da su većina država u stvari izgubila suverenitet. Ne govorim samo o nama. Izgubila suverenitet i da je to ovde jedan diktat, u stvari. Diktat, evo, vrlo jasna priča zašto je to izjavio jedan zvaničnik britanski, zašto je Britanija izašla iz Evropske unije. Izašla iz Evropske unije da bi pokrila Nemačku i Francusku, da bi zadržala, odnosno vratila Amerikance u Evropu i činjenica da se reokupacija vrlo ozbiljna desila uoči koronavirusa, vrlo ozbiljna. To su bile kompozicije koje su dolazile, ja sam gledao te snimke i tako dalje, koje su dolazile u nekada aktivne baze širom Nemačke, širom Francuske i tako dalje. Znači, došle su trupe ponovo, je tako, koje su se bile povukle. I sada ne možete ni prebrati koliko ih je, u svakom slučaju. I, znači, prvi razlog je smanjenje ekonomske moći Nemačke i Francuske. Drugi razlog je ta reokupacija i tako dalje, dovođenja Amerike koja će biti kapa, a 80 godina drži u jednoj vrsti ropstva, tako, svojim bazama, onim, znači, Nemačka je okupirana 80 godina. Tako, i treći razlog je, u stvari, drang nach Osten, njihov. To je i bila njihova ideja.
To je bila njihova ideja, to je ta aktivna varijanta da se Rusija podeli na 60 malih država. U pitanju su resursi, je li tako? Dok ih im je veoma stalo i tu je neposredna opasnost zaista bilo za Rusiju. To se vrlo jasno videlo. Sad je nekako jasno da će u čitavoj priči Evropska unija biti najveći gubitnik, Nemačka naročito. Da. I sad kad smo kod autonomnosti lidera, imali smo priliku da Biden u prisustvu američkog kancelara za Severni tok kaže naći ćemo način da sprečimo da ide i našli su način. To je jasno. Što je nezamislivo. S druge strane, nezamislivo je i da jedan takav čovek bude predsednik... Koji se rukuje sa vazduhom, tako priziva majku Mary, ne, ona pre 15 godina. Kako vi to objašnjavate? Da nije bitan. U stvari, ne, on nije bitan. Ne, on nije bitan. Ali oni baš insistiraju da nam kažu, evo ko je... Govorimo o investicionim fondovima. On je njihov eksponent, on je takav kakav je. Očigledno čovjek koji ne bi mogao, recimo ne bi mogao dobije vozačku dozvolu, ne bi mogao prođe psihijatrijski pregled. On je prošao za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država u nameštenim izborima. Nameštenim, montiranim izborima na očigled čitavog sveta. Prema tome može im se, tako mislim, to je... Oni to nama hoće da kažu, može nam se, pa evo, možemo raditi šta hoćemo. Ja nemam drugo objašnjenje za to. Da, pa jednostavno su prestala da važe pravila. Ovo je svet bez pravila, jednostavno su prestala da važe regule. To je jedno jako opasno stanje. A sad govorim sa stanovišta avijacije, koja je svetski proces. Tu se jako dobro mora znati, zato je to disciplina, ljudska disciplina u kojoj imate najmanji broj mrtvih, gde su pravila standardna, važe za čitav svet, način obuke, ljudstva, pilota, kabinskog osoblja i tako dalje, ide po jednoj proceduri i kako vam je u jednoj kompaniji u svetu, tako im je u drugoj, samo je veština menadžmenta, ili tako, koliko će kompanija zarađivati da bi kao takva opstala. Znači, glavno sredstvo globalizacije na kraju kraja na svu svetu je avijacija, je li tako? Savršeno organizovana. Savršeno organizovana, kada bih vam rekao koja je to procedura, sam radio na toj standardizaciji koja je Srbija. Bio sam na čelu tima 2000. godina tamo kada smo se mi vraćali kao da nikada nismo bili, je li tako, članovi ICAO-a i tako dalje, kada smo ušli u porodicu evropskih vazduhoplovnih zemalja, u takozvanu European Safety Agency, u takozvanu EASU, i gde smo postali potpuno ravnopravan član, gde su naše dozvole važile i tako dalje. Zahvaljujući tome, 500 naših pilota sada leti u inostranim aviokompanijama, jer je naša dozvola standardna, prilagođena svetu. Mislim da smo čak prva delatnost koja je ušla u Evropu tada. A objasnite mi jednu, sad ja nisam, kako kažem, stručna za to, ali evo razmišljam kao jedna, da kažem, prosečni građanin. Imali smo državu, imali smo sve, ne znam, imali smo i Galeniku, proizvodili smo logo, imali smo JAT, imali smo vode, imali smo svoje šećerane i onda dođe dan kad mi kao ništa više od toga nemamo jer smo nesposobni da rukovodimo. Jer se rad bio probni pilot u vazduhoplovnoj industriji. Mi smo pravili vrlo ozbiljne avione. Mi smo bili potpuno ekipirani da napravimo nadzvučni avion. Znate šta to znači? Ovo je Rafale francuski. To je taj nadzvučni avion, ne naš. Naši inženjeri su dali izuzetno značajan doprinos tom Rafalu. Francuskome smo u kooperaciji nekoj to radili, ali mi smo imali takvo žarko, takve stručnjake, takve problem pilote, odškolovane po svetu i tako dalje. Čast mi je da sam bio deo tog korpusa, ali, pazite, to je vrhunac tehnologije, je li tako? Proizvodili smo sopstvene helikoptere, sopstvene avione, proizvodili smo naoružanje i vojnu opremu na vrhu, naš tank. T-72 je pobednik svih mogućih svetskih konkursa. Mi smo ispred Berete osvojili varijantu da 400.000 pištolja naših CZ 99 prodamo, a da Bereta bude naš kooperant, čuvena Bereta i tako dalje, da ne pričamo više crnim bacačima o naoružanju i vojnoj opremi koje smo mi izvozili u zemlje koje su morale da se zaštite u zemlje trećeg sveta i tako dalje. Čak su i savremene zemlje kupovale naše naoružanje i vojnu opremu. Indija, recimo.
Evo, to su sada već zemlje BRICS-a, mislim, Da, vrlo ozbiljne. ozbiljne zemlje koje imaju i kosmičku tehnologiju i sve ostalo. Mi smo bili izuzetno, i to vam govorim zato što je to vrh svake industrije, je li tako? Znači, imali smo namensku proizvodnju koja je bila izvanredna, imali smo petrohemije, imali smo rafinerije, imali smo fabrike hemijskih đubriva, imali smo šećerane, imali smo poljoprivredne kombinate, I? PKB, Belje, da vam Mi ne nemamo više pričam. ni PKB, ni mleko Ne, mi naše. nemamo, mi imamo mleko, Da. ali u bečkim rafovima. Da. I mlekovo mleko se nalazi u bečkim rafovima. To sam gledao sliku, je li tako? Ne odlučujemo više o tome hoće li to biti naša deca ili će taj neko ko je vlasnik, koji je za dž dobio taj PKB, prodavati mleko. Šta to znači sad? Imali smo sve i nemamo ništa i odjednom smo proglasili da smo nesposobni. Da. Ili mi zapravo, šta, trebamo sad, krećemo od nule. Ono kao posle Karađorđe, vi si isto Da. pola, imate to iskustvo. Ali meni zaista to liči na to. Mi nemamo... Ne, mi imamo definitivno jedan diskontinuitet. Sve je prodato. Da, diskontinuitet. Ne znam kako možemo da sastavimo niti. Da prestanemo samo oni koji rade kablove za nekoga tamo ko proizvodi automobila i tako dalje. Kako možemo da prevaziđemo sve to? I da to kažem, imamo jako mnogo otvorenih novih radnih mesta, imamo najprljavije tehnologije, imamo 200 kopanja nečega u Srbiji. Šta Rio Tinto? Znate koliko Rio Tinta ima u Srbiji? 200. 200 aktivnih kopanja u Srbiji. Srbija je veliki rudnik. Na 7-8 mesta više svetskih kompanija traži litijum i tako dalje. Kad smo kod litijuma, da ne govorimo o zlatu, antimonu, srebru, dragom kamenju i tako dalje. Krenemo od rudnika. Pa kralj Milutin je imao 230-40 rudnika zlata i srebra. Zato je on bio najbogatiji evropski vladar. On je to znao. Planina Rudnik se zove tako, zato što je to. I mi pričamo o nekom rastu BDP-a, je li tako? Treba pogledamo strukturu, treba pogledamo kako narod živi, treba pogledamo koje je zaduženje države, je li tako? Da. E sad, sve države imaju biblijska priča, svoje dobre godine, loše godine, velike lidere, male lidere i tako dalje i tako dalje. I Rusija je dobar primjer, dakle, od prvo ta carska Rusija koja je bila veća od Sovjetskog saveza, koja se urušila, pa onda taj Sovjetski savez, da kažem, bolševička tvorevina koja se urušila i svi su mislili da je Rusija prestala da postoji i onda, mislim, to je odlika istorijskog naroda, to je uvek nešto što mene drži kad su Srbi u pitanju. Dakle, mi nismo nacija, poštovani gledaoci, mi smo istorijski narod, iz tog istorijskog naroda nastale su mnoge nacije i to nas poprilično čini drugačijim od naših komšija. Ali sad kod Rusa, dobar primer, imam isto jedan kratak prilog, mislim, koji je tužan, jer i to život, ali ipak govori o toj ruskoj snazi, volji, umeću i da braniš pravu stvar, da braniš čast i da braniš svoje otečestvo, kako bi rekao Crnjanski, odnosno rodinu. A vraćamo se posle u studiju i nastavljamo sa takođe važnom temom, a to je popis stanovništva. Popisali su nam imovinu u državi, sad smo došli i mi na red. Ali pre toga uživajte u Rusima. Моя ладонь превратилась в кулак.
Da, bilo je to kratko podsjećanje na... pa, mislim, Na Kovšare i Paštrike, jel da? Jeste. To je to. Upravo to. Upravo je to. Ovako su odlazili Jeste, isto. borci na front, Tako je. radio sam emisije sa Tako njima, njihovo herojstvo je... Isto u vozu i pevali su, da, Vrlo to smo slično. komentarisali koliko smo zapravo Ljudi nisu slični. svesni šta su ti srpski termopili, Paštrik i ne mogu ljudi da još Košare i Paštrik. Jeste. Ja sam to negde, čak smatram da sam u jednoj emisiji krenuo sa tim srpski termopili, da je to domaćin reč, a evo, oni kreću na ruske termopili. Jeste. Neverovatno da nam je ista asocijacija jer smo to konstatovali u režiji. Upravo to. I imamo iste snimke kad naša vojska ide na Kosovo i pevaju i Rusi zapravo koliko smo, da kažem, slični ili delimo istu sudbinu. Sad mi živimo u vremenu gde nas uče da je najbolje da budemo manji od mrava. Ćuti, gledaj samo svoje posla, nemoj da dižeš glavu, budi zombi, kakva priča o pravednosti, o višim vrednostima, o slobodi i tako dalje. Mislim, je li to takođe jedan eksperiment? Jer mi ono što ne uradimo, radit će naša deca i naši unuci. Znači, mi imamo ipak neku obavezu prema precima, dali su nam državu, mi tu državu trebamo da prenesemo ili bar da predamo našem potomstvu. A to budi manji od trave, niži od trave, manji od mrava, budi bubašvaba. Pa budi pričaj o Prajdu, a nemoj da pričaš o proboju Solunskog fronta. Da. Ja sam potomak borca drugog gvozdenog puka Moravske divizije i za mene je krajnje skaradno i strašno da ta, u stvari, jedna od najvećih pobjeda neke vojske u Prvom svetskom ratu nije obeležena, jer smo bili obuzeti, hoće biti, neće biti. Šetnje i potpuno jedna besmislena stvar. Ni jedno, ni drugo, to je disfunkcionalno. Da uopšte pričamo o svemu tome, ali više dana iza toga su se tek setili i krenula je neka akcija i neka priča o tom. Pazite, da se rat završio sa smirenim Solunskim frontom, arhitektura Evrope bi izgledala drugačije. Nego se desio proboj Solunskog fronta u kom je srpska vojska i Soluna dotrčala do Beograda za 15 dana. I došla podno Beča. Uslov da Kajzer Franc separatni mir potpiše i tako dalje je bio da se zaustave Srbi. I zaustavljeni su. U Wiener Neustadtu. Podno Beča, je li tako? Nego bi hteli su do Berlina da idu. Koliko su bili ogorčeni onim što im je učinjeno i tako dalje. I onda imate taj pokolj koji je izvršen u Prvom svetskom ratu nad srpskim stanovništvom, od raznih vražih divizija i tako dalje. Pocerini i dalje, mačvi. Da, pa imate 80.000 pobijenih ljudi i tako dalje. I onda smo napravili jednu zajedničku državu i svi treba se zapitaju s koje strane smo bili. To nije bilo tako davno. Tek jedan vek prošao od tada. Znači, cenimo prolivenu krv, cenimo slobodu koju smo tada stekli i tako dalje. Nikada nemojmo da zaboravimo da se istorijske slike ponavljaju. Ali s druge strane imamo iskustvo Rusije. 27 miliona je poginulo u borbi protiv nacizma, kao Evropa i svet su kao protiv nacizma. I potpuno je stvar ista. I svi su bili ispod Staljingrada. I Rumuni, i Francuzi, i Finci, i Šveđani, i Latvici. Svi. Kao i danas. Jedino Nedić nije dozvolio srpskoj vojsci da ide. Naravno, nije bilo srpska vojska. A isto i danas. Hoću ja kažem, sad ta neka večna mržnja, ajde da kažem srbofobija ili rusofobija, nažalost, ona postoji. Postoji i danas, postojala i 18. i 45. Postoji i danas u Pranjanima kad niko ne sme da pomene ime onog koji je spasio 500 američkih pilota. Gledajte, on je spasio general Draža Mihajlović, koji je marifetlucima raznim kasnije smenjen i tako dalje. On je to smatrao savezničkom vojskom. Ta ista saveznička vojska, ti isti piloti su oborili nad Srbijom bombardujući stanovništvo Srbije. Tačno je, i infrastrukturu neku, železnice i sve ostalo, ali su takve zločine počinili, evo recimo samo
da pomenemo 6. septembar. Koji je danas datum? Oktobar je 6. U redu. Da. 6. oktobar i 6. septembra je bila godišnjica tog masakra koji je napravljen nad civilnim stanovništvom u Leskovcu, gde je u stvari bio jedan vašar povodom rođendana kralja Petra, je li tako? Naišli su bombarderi sa 45 minuta zakašnjenja. Neko je jako vodio računa o tome da ih svi budu tu. Koča Popović Koča Popović koji je posmatrao to sa jednog brda. Tu je bio zapanjen Fitzroy McLean. Zapanjen i njegovim stavom i onim šta se dešava. Znači, to je u sve te gužve, kompletan Leskovac uništen, ostala samo jedna kuća jednog turskog agije čitava i poginulo je preko 1000 ljudi, nikada nije prebrojan ovaj broj. To je jedan ratni zločin par excellence. I to je, recimo, kaže, ok, bombardovali smo infrastrukturu, železnicu, pre svega, ta grupa armija ne može da se povuče i tako da, zašto si bombardovao Prokuplje i Kuršumliju? Zašto si bombardovao gradove? Zašto si ne tražio u Podgorici? Ko bi se povlačio preko Podgorice? Zašto si uništio i sravnio sa zemljom Podgoricu? Pričaš o Koventriju, a Podgoricu si sravnio, Dresden si stavio, Leipzig si sve srpski gradove, tako? Po svetu. Znači, ja lično mislim da je na delu jedna patološka mržnja prema slovenskom pravoslavlju. Može ko šta hoće da priča, ali to je patologija koja je duboko utkana u i protestantski i katolički element. Mislim, tu nema diskusije. Da, jer sirovine su važne, ali tu postoji zaista neka patologija i mržnja, nevezano za resurse, gas i ostalo. I to zaista podsjeća na sukob, ajde da, mislim, ne kažem zlo, dobro, znamo imena jednog i drugog. I možda to da smo mi izvorni, da kažem, izvorni pravoslavni narod, hrišćanski, takozvani Treći Rim i tako dalje, tako dalje. Međutim, sad pomenuli ste Koču Popovića, saveznička bombardovanja, silne zločine. Mogu ja i Peku Dapčevića, mogu i sve koje je dobio Bulevar također. Ajmo da vidimo ko je čovjek. Ali, posle toliko godina, dakle, mi danas razgovaramo kao neki Srbi početnici, Koča Popović je trebao dobiti Bulevar, pa je jedan dobar Srbin se bunio i dobio je samo ulicu. Ali imamo Krležinu i tako da imamo Broza konačno koji... Pa imate Bulevar Peke Dapčevića. Pa znate šta je on radio 44. godine u Beogradu? Stravičan zločin. Mislim, ti zločini koji su počinjeni nad civilnim stanovništvom, nad Srbima, su prosto jezivi. I šta je uopšte urađeno sa Srbima nakon tog oslobađanja, takozvanog, i tako dalje. Koliko je ljudi po naredbi Vrhovnog štaba likvidirano. Mesić, koji je došao u ustaškoj uniformi, je obukao partizansku i delao po Srbiji. Po Nišu, Valjevu, ozbiljne zločine su počinili, Kruševcu, gde god hoćete. Znači, svuda ih je bilo i tako dalje. To su te anomalije velike. Sam Draža Mihajlović koji je spasao 500 američkih pilota, ja mislim da je to. Da treba reći istinu o svemu tome. Ok, to je bila saveznička vojska. Ali ti ljudi su bombardovali civilno stanovništvo po Srbiji. Razdvojimo to od bombardovanja komunikacije. Mi smo imali od Uskrsa do septembra meseca 1944. godine 12 savezničkih bombardovanja Beograda. 4 do 5 puta je više Beograđana poginulo u savezničkim bombardovanjima nego u nemačkom bombardovanju 6. aprilskom. To malo ljudi zna. Jer to prijateljski. Šta je? Kad pogledate šta je bombardovano 6. aprila 1941. godine na Uskrs u Beogradu, porodilište, dom za nezbrinutu decu iz ustaških krajeva, mušku, žensku, bolnice, infrastruktura, sirotinska naselja, sticajem okolnosti je grob mojih najmilijih preko puta onih koji su stradali u savezničkom bombardu. Kako to izgleda? To su vam 2 imena, onda 17 nepoznatih, 3 imena, 25 nepoznatih i tako dalje, i tako dalje. Znači, u tom zločinu, zašto, mislim, 12 bombardovanja.
12 savezničkih bombardovanja. E sad, ta ista Velika Britanija, ajmo da se vratimo, malo smo pretrčali, dakle, u kakvom ambijentu živimo. Srbija kao da je neka teritorija, kao da to nije država Srba, jer za razliku od drugih, mi Srbi smo svoju državu stvorili svojom krvlju. Da. Čuo sam da na izborima ne moram da se izjasnim kao Srbin. I sad dolazimo popis stanovništva. Da, prvo Britanci koje ste pomenuli, nismo planirali, ali eto, šta da vam kažem. Ko, Britanci su radili obuku naših ljudi koji rade popisi. Znate, britanska ambasada... Ne znam, ali objasnite mi... Niste znali to? Ne. Članovi britanske ambasade su radili obuku ljudi koji će raditi popis kod nas. Imate niz, na prvi pogled, ništa, ali vrlo kontroverznih. Izvinjavam se, imam kratak prilog. Da, dajte nam kratak prilog za pitanje neka, to mi nije jasno. Samo da pustimo pa vraćamo se na popis stanovništva. Nisam imao nameru, nego prosto, ajde. Ajmo prilog da vidimo pa da nam ovo rastumačite. Direktor Zavoda za statistiku Srbije rekao je da popis po građaninu traje otprilike 30 minuta, ali da to nije striktno, da nema pitanja na koje ne treba da se unaprijed pripremi odgovor. Postoje 3 pitanja, etnička pitanja na koja građani ne moraju da odgovaraju, odnosno slobodni su i da ne odgovore. To su veroispovest, maternji jezik i nacionalnost. Da. Ne, veroispovest, maternji jezik i nacionalnost. Da, to je neobavezno. Čekajte, slučajno ne saznamo da je Srbija zemlja srpskog naroda, dominantno, je li tako? Sa dobrodošlim svima onima koji žive ovde. Kako sem toga možemo radimo izbore kad nam je deo teritorije Srbije okupiran? Kosovo. Da li su to ustavni izbori? Da li su protivustavni ili ustavni, pitam. Dakle, definitivno, i onda čujem jedna strašna kazna, a ne moram da se izjasnim kao Srbin. Pa ali to kako je je smišljeno. moguće, dakle, je popis stanovništva? Čekajte, stanovništva da bismo videli, da bismo ne prebrali krvna zrnca, nego da bi vidimo koliko imamo Srba, ili tako? Da. Da vidimo koliko je tu nekih došljaka, Roma koji nisu ni rođeni ovde, recimo, a sve nam je Evropa natovarila ili Arapa ili nije bitno uopšte, ali treba videti, razdvojiti i videti ko tu zapravo živi. Videti da li je to zemlja dominantno srpskog naroda ili nije. Pa ko zato to želi da se pitam, sakrije? da. Ne, totalno je zbunjujuće i po meni neregularno. To što je rekao direktor Zavoda, je tako, statističkog, je apsolutni nonsens. Mislim, očigledno je da nakon ovoga nemam reći. Da, kao da je Srbija neka teritorija gde žive neki ljudi, ja sam šokirana, ja sam se nasmela. Ali mislim, onda to nije popis stanovništva. Ajde, zanemarimo što nema Kosova, Kosovo je u našem ustavu. Ali ovo je nekako kao popis imovine, kako vi razumete? Kao socijalna karta Klausa Švaba. Socijalna karta, šta imam, ulazi tu u neki kompjuter, ili tako, šta imam, šta mi se može uzeti, čime mogu da budem ucenjen. A zašto je to nekom važno, da znaju sve koliko je? Gledajte, mogu vam oduzeti to, mogu da naprave varijantu, stigne neka falšara, neko rešenje i kažu, ti nisi platio porez, ti dokažeš ode život, mislim, dođevo li, tako da možeš se boriti protiv države. Znači, zloupotrebe mogu, ali osnovno pitanje, zašto su Britanci radili obuku naših popisivača? Da, to je... Pazite, Britanija nije prijateljska zemlja ovoj zemlji, ona je uvek bila protiv nezavisnosti Srbije. Srbija je našla svoju dušu, Čerčilovo čuveno 27. mart, kog su oni spremili, u stvari je bila velika tragedija za srpski narod. Jer tako u situaciji kada je jedan, u stvari pristojan mir napravljen, prohod trupa, znači mi opstajemo i tako dalje, onda nam oni ulaze i našli smo svoju dušu zato što smo naljutili Nemce i doživeli onakvo bombardovanje teritorije Srbije. A čekajte, mi smo popise radili čitav život, nismo mi država od juče. Mislim, čak i u Bibliji postoji, idu na popis, do duše Bog je rekao da nije blagosloven bio, da ne idem daleko, hoću kažem, nije to od juče. Nismo se mi juče rodili, stvorili, uvek je bilo popis, ali nikad nisu radili stranci. Ako zanemarimo ono Titovo kad je teo da nas prevede u Jugoslovene, uvek je osnovno nacionalnost, jezik i veroispovest. Pa sad bi bilo jako sporno. Znači, možete kažete da ste Srbin,
Teško možete da kažete da ste drugosrbijanac, jer znamo šta ste ako ste drugosrbijanac, jer tu se sakrila ta čitava armija onih koji su unuci, onih koji su svašta počinili na ovoj teritoriji i tako dalje. Ubeđen sam, a tako se zovu. To je pokrivalica za nešto, je tako? Da. Ali ja, apsolutno, moj zadatak treba bude, ako izađem na taj popis i tako dalje, da kažem da sam, brate, Srbin. Pravoslavne i veroispovesti. Ja sam juče videla na jednoj televiziji koju finansiraju stranci da su vrlo euforični i zadovoljni što se veliki broj izjašnjava kao Jugosloveni. Hoću da kažem, ispada da mi radimo sve što je u suprotnosti sa interesima naše zemlje. Kakvi Jugosloveni? Pa toga nema više. Da, ali manje je Srba. Znate, logično je da se vodi kampanja u medijima da se ljudi izjašnjavaju kao Srbi, jer je Srbija država srpskog naroda. Da ne budemo da bi nam što pre oteli državu, je li tako? Da bi nam što pre oteli državu. Apsolutno, mislim, toliko providno da ja reći nemam i naravno ne treba da to prištati, treba se izjasniti i reći da ja sam Srbin, a ti se izjašnjavaj kao Jugosloven i znamo ko si, kakav Jugosloven. To ne postoji uopšte. Znači, to se raspalo po šavovima onako kako je definisano na drugom zasedanju AVNOJ-a, kad je Mošapijade sa ustaškim poglavnikom sede u prvom redu, je li tako? Nije bilo srpske delegacije, nije stigla, navodno, jer je bila, imala prepreke, vrlo ozbiljne i tako dalje. Vi uradite to, imate očiglednu sliku, vidi se ustaški bojnik sedi u prvom redu. A gledajte, i prvo i drugo zasedanje AVNOJ-a se dešavaju u vrlo jakim ustaškim garnizonima, prvo u Bihaću, a drugo u Jajcu. Je li tako? I jedno i drugo su jaki ustaški garnizoni, pod pokroviteljstvom i patronatom NDH, je li tako? I vi donosite odluke koje su sudbonosne za sudbinu ovog naroda i onda doživljavate genocid tek kad je Drugi svetski rat završen, gine nam više ljudi u zverstvima nego što je poginulo u samom ratu. Nažalost, ta naša priča traje i danas. Možda ne u toj formi i na taj način, ali mi dalje jesmo država kojoj želi da se oduzme njen početaka, 15% teritorije ili 17%, i da se to proglasi nekom demokratskom tvorevinom u sve ovo što smo rekli globalno, dakle uz jednu zaista satanističku i judoističku civilizaciju u kojoj mi živimo i pošto privodimo polako kraju da zaokružimo sad tu čitavu našu večerašnju priču, iznali ste strašne podatke i da to nije od juče i da nisu ljudi ludi koji kažu da na nebu vide tragove i osete miris u nozdrvama metala i nove insekte i ptice kojih nema i tako dalje. Menja se flora, fauna i tako dalje. I čitamo konačno šta nam govori Klaus Schwab i onaj njegov zamenik. Mislim, to su sve mračne prognoze. Ali, mislim, kad sve to znamo, šta nam je činiti? Mislim, šta je ono što bi vi mogli da nam kažete, osim naravno tog verbalnog prosvetljavanja, vi ste u tome, da kažem... Ja sam se ovog puta, zahvaljujem vam na gostoprimstvu, obratio srpskim patriotama i onima koji su povedeni malo tim drugosrbijanskim pričama i tako dalje. Ja bih ih pozvao da se izjasne. Pre svega, nije obavezno, je tako, ali da se na izborima izjasne i kažu šta su. Zato što postoji očigledna tendencija da se na našoj sada teritoriji, je tako, na našoj slobodarskoj teritoriji minimizira naše prisustvo ovde i to je onda proces. To je proces koji će potrebati izvesno vreme, mi ćemo biti manjina na sopstvenoj teritoriji. Ali gledajte, još jednu stvar sam hteo da kažem, kada je u pitanju Kosovo, poreklo moje porodice je sa severa Kosova. Znači, grobovi mojih predaka su ispod jezera Gazivode, po očevoj liniji, po majčinoj liniji, to je Lipljan, stara prestonica, je li tako? Urpijana. Dakle, sve, tamo su takođe grobovi mojih predaka, sve to teritorija Srbije i smatram da ukoliko
ljudi koji su ostali da žive tamo ili ljudi koji su došli ovde ne budu popisani kao stanovnici, ovi izbori ne ispunjavaju cilj sem u tom smislu da ja sada kažem da sam Jugosloven ili da ne moram da se opredelim šta sam. Znači, jednu vrlo opasnu stvar rade. Zaista. Na početku emisije sam rekla da je, citirala sam Karla Schmitta, da je u životu najvažnije razlučiti šta je važno. Šta su po vama teme kojima treba da se bavi ta patriotska opozicija? Meni se čini da mi zaista se bavimo vrlo često nekim nametnutim temama, potpuno nebitnim i da na taj način hoće da nas zavedu za Gološ planinu, kako bi to rekao pesnik. Koje su teme po vama, teme na kojima mora da se insistira, o kojima mora da se razgovara i koje apsolutno moraju biti prioriteti? Gledajte, to je pre svega povratak pravoslavlju, ali istinskom pravoslavlju znači jedno totalno preispitivanje i crkvenog hora. Apsolutno mislim da treba preispitati i treba nas pitati šta mi mislimo o tom ekumenizmu i o nekom odlasku u tom pravcu, zato što nosilac mnogih aktivnosti tu treba da bude upravo ta institucija koja može na Svesrpskom narodnom saboru da bude i smenjena. Znači, kompletno, već smo imali to u istoriji. Dešavalo se. Ukoliko ne zadovoljavaš, znači, nemoj me gurati u nekom pravcu u kojem ću ja zaboraviti čemu pripadam. To je, znači, jedna od najvažnijih stvari. Drugo, jako je važno da razmišljamo o tome, odnosno da vlasti ove zemlje preduzmu sve mere kako bi sposobne privrednike ovog srpskog naroda isforsirali, dali im šansu, zaposliti mlade ljude u takvim nekim okvirima i tako dalje, a ne hvaliti se, mislim, time BDP nam raste, jer tako je, radimo kablove, radimo ovo, radimo ono, a onda panika. A ako Nemačka ostane, pa znate šta će se sa srpskom privredom desiti? Pa mi smo kooperanti, podkooperanti i tako dalje i zaista bi mnogo ljudi ostalo bez posla ako padne nemačka privreda. I time vidite u kojoj meri smo mi pali u zavisnost. Nama diktira sila koja je izgubila Drugi svetski rat, kako ćemo se vladati na svojoj teritoriji. Sila koja nam otimala Kosovo, onda i rudna bogatstva Kosova, koji se procenjuju na od 8 do 12.000 milijardi. Podelite to sa 7, da, podelite to sa 7 miliona stanovnika, vidite Srbije, koliko bi svakome pripalo. Aj prodamo. Ako niko ne pominje rudna bogatstva na Kosovu i koliko vredi? Pa imate uglje za 500 godina, za čitavu Evropu. Imate neispitanu i neistraženu još naftu i gas u Metohiji. Imate od ruda, ne zna se šta imate. Tako. I logično je što stranci žele da to bude njihovo, da ne bude naše. Pa čekajte, to kao u srednjem veku je to pripalo porodici Madeleine Albright, komandant Wesley Clarka, ovih drugih učesnika u igri i tako dalje. Podelili su to kao oni otimači u krstaškim ratovima. Svi krstaški ratovi su bili pljačkaški, da se mi ne zavaravamo. Evo, recimo, samo jednu karakterističnu, 1204. 57 godina su vlašili Istanbul. Oni konji na crkvi Svetog Marka nisu nikada vraćeni u Istanbul, a pripadaju Istanbulu i tako. Na kraju krajeva pokrali su sve što se zove na Z i napunili 2 samostana, odatle potiče evropski bankarski sistem. Na pljački. Razumete? Da, čitava civilizacija, da. Čitava civilizacija počiva, pljačkaška civilizacija. Da, to kad kažu evropske vrednosti je uvek, da, kažem, na šta li misle, da li na nacizam, fašizam, imperializam, kolonijalizam. O Svetom krstu. Sve su izmislili, ne bili uradili što im srcu drago. A gospodine Vukašinoviću, koliko verujete u te mračne prognoze da će ti ljudi zli za zavese, da ne kažem, zaista ispuniti tu svoju agendu smanjenja populacije na planeti upravo putem ovih laboratorija koje smo pričali? Gledajte, da, upravo je to način, znači da tog vidljivog neprijatelja, nevidljivog neprijatelja u stvari, koji izlazi iz biohemijskih laboratorija, iz raznoraznih farmi gde vam to prosipaju na glavu i tako dalje, da to učinimo vidljivim. I da
kažemo uradit ćete populaciju na taj i taj način. Nije tačno da je stanovništva planete previše. Treba pročitati knjigu koju možete nađete u ovoj službenom glasniku Planeta bez ljudi. Pa pola Srbije je prazno. Pa naravno, planeta bez ljudi gde ćete vidjeti da će planeta 2100. godine ostati bez ljudi. Uopšte nema viška ljudi. Kina je napravila fatalnu grešku što je uradila jedno dete i tako dalje. Sad misle da će 2040. ili 60. godine, ne mogu da prevariću vas, imati 600 miliona ljudi. Vi sad očekujete više milijardi, je li tako? Da. Ne. Oni su stara nacija, zahvaljujući toj grešci koju su počinili. Rađajte se Srbi. Rađajte se Srbi i ova Srbija neće biti tesna, dovoljno je bogata da se sve to vrati na početak, odnosno. Hvala vam, to je kraj. Hvala vam puno što ste bili gosta ove emisije, bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, ako nas niste gledali od početka, možete u repriznim terminima. Bio je gospodin Velibor Vukašinović, dakle nedelje 18 časova, ponedeljak 7:30, utorak 30 časova i naravno na našem YouTube kanalu i to bi bilo sve za večeras. Mi se vidimo na 7 dana, prijatno doviđenja. Najmoderniji event centar u Beogradu. Najsavremenije opremljena 3 nivoa. Najluksuzniji ambijent za velike događaje. I proslave svih vrsta na ekskluzivnoj lokaciji. Event mesto broj 1. Top mesto na reci. Kopernikus 610. Ko kuva najviše? Svih nas. Moramo da seckamo na sitno stvari, jer mladi uvek imaju nešto preče. Koristiš li majovitu? Zato što je ukus različit. Jednostavno, fenomenalan. Kad moraš brzo da pripremiš hranu i da budeš sigurna da je mnogo bogatiji ukus. Ubedljivo najbolji, premaz. Kuvat ćemo zajedno. Baš, sva bi jela majovitu htjela. Naravno. Nema druge. Kako bi mi prijala jedna? A na koju li je bacio oko? Možda na obe? Sad ćemo da vidimo koga je on to zapazio. Dobro jutro, dame. Dobro jutro, kafa. Pre svega. Kupi 500 grama Dobro jutro kafe i dobiješ na poklon knjigu Daniele Stil. U kompleksu većem od 20.000 metara kvadratnih poslovnog prostora na adresi Autoput za Zagreb broj 20 u Zemunu izdaje se kancelarijski prostori različitih kvadratura od 50 do 600 metara kvadratnih. Magacinski prostor od 4.300 metara kvadratnih sa visinom od 9 metara. Ponovo na našem tržištu. Kopernikus klima uređaji svih dimenzija i jačina. Kupovinom naših klima štedite 100%. Svi uređaji su A klase. Kompletne instalacije za ugradnju uključene u cenu. Iskulirajte uz Kopernikus klima. Kopernikus Systems. Pouzdan partner u kuhinji je ključ uspeha svake žene. Moj izbor je MBS elektroštednjak koji mi omogućava pripremu hrane na brz i jednostavan način. Potvrđen evropski kvalitet i 5 godina garancije pružaju mi dodatnu pouzdanost. Moja preporuka: MBS elektroštednjak. Broj 1 postaješ ako si prvi ili prva. Broj 1 se poštuje i razlog je za slavlje. Daje ti mogućnost da budeš tamo gde želiš. Broj 1 nikad ne postaješ sam. Za njega je potrebno jedinstvo. A Rubin Roze je broj 1. Zahvaljujući vama, budi broj 1. Na atraktivnoj lokaciji u centru Beograda. Smeštenoj zgradi pod zaštitom države.
idealan za poslovna i turistička putovanja i opremljen prema najvećim standardima na samo par koraka od gradskih atrakcija. Kopernikus Hotel Prag, 90 godina najkvalitetnije usluge.